poco varia, sono. Pa' mí es un poco agarrada. Ya ni se me da sotkis. ¿Ah? Ni se me da sotkis. Ni se va sotkis. Kako nisi? A i svaki put kad stanem, imam jedan i tri. I onda kad opet stanem, oni imam jedan i tri. Svaki put imam jedan i tri. Mora nova vaga da imam. Nova vaga? Pa opet problem vaga. Kako misliš to? Svaki put kad stanem ima isto kila. Isto kila? Da. Pa to je može zato što nisi na dijeti, a? Svaki put jedem slatkiš. Pa da. Pa I onda ja jedem manje slatkiće i onda opet. Pa nije znači vaga. I kad budem ovolika manja, to će da mi isto. Pa nije se vaga pokvarila, nego ti imaš svaki dan isto kilograma. Ali nemam, vaga se pokvarila. Kako to misliš, Niki? Jesu svaki put kad jedem. Pa to je može zato što nisi na dijeti, a? Svaki put jedem slatkiš. Pa da. Pa I onda ja jedem manje slatkiće i onda opet. Pa nije se znači vaga I kad budem ovolika manja, to će da mi isto. Pa nije se vaga pokvarila, nego ti imaš svaki dan isto kilograma. Ali nemam, vaga se pokvarila. Kako to misliš, Niki? Jesu svaki put kad stanem, opet imam... Tako. Pa nije vaga kriva, nego ti ne mršaviš. Jeste, vaga je kriva. Kako? Vaga laje. Šta? Vaga nije dobra. Zašto? Kako paziš? Pa pazim. Sutra otim sam na dijeti. Šta? Sutra otim sam na dijeti. Ne čujem te. Sutra sam od dijeti. Ja te ne razumem. Sutra sam od dijeti. Misliš od sutra si na dijeti? Da. Aha, kako? Sutra ne jedem slatkiš. Samo jedem kupus, pečenje. Jedem isto kako se baš ono zove, šećer. Pa ne smo šećer. Šećer je zdrav. Aha, ne, rekao sam med. A med, hoćeš? A, to. Je problem vaga ili je problem to što si ti jela slatkiše? Problem je što sam ja jela slatkiše. Pa znači nije se pokvarila vaga? Jeste. Pa kako? Jeste se pokvarila, ja jedem slatkiše, ona se kvari. Aha. Znači kad jedemo slatkiše, vaga se kvari? Da. Kakve veze vaga ima sa slatkišima? Vaga nije dobra. Što? Pa zato što nije. Nije, sad neću nikad da stanem. Nećeš više da staneš. Ja sam po del dan jedem salatu i onda ja vežbam i nić. Po cijel dan jedeš salatu? Kad si jela zadnji put salatu? Zadnji put sam jela kad sam bila mala. Da. I kako onda kažeš po cijel dan jedeš salatu? Joć. Sutra jedem salatu.